Republički geodetski zavod kaže da je centar Srbije u ataru sela Drače. To kažu zvaničnici, ali ko njima još u Srbiji veruje? Meštani sela Vlakče i Jabučije? Definitivno ne. Slava im je za malo izmakla, ali se oni još ne predaju. Nije mala stvar biti centar Srbije. Koliko puta ste do sada čuli Srbija je centar sveta? O tome još i može da se raspravlja. Ali kada sam hteo da saznam gde je centar Srbije, nisam očekivao da se i oko toga lome koplja. Mi smo tragom priče krenuli do Jabučija, završili ovde. Da, ovde na svetinju. Mi po čemu je onda ova, kako kažete, svetinja? Svetinja, da. Pa svetinja je prema nekim ranim, starim topografskim mapama geografski centar Srbije. Barem ono što ja kao planinar sam imao prilike da vidim u nekoliko topografskih karata, ovde je prikazano da je to upravo evo na ovom mestu na kom se sada nalazim. Po nekim proračunima, kada biste Srbiji dali oslonac baš na ovom mestu, trebalo bi da stoji u ravnoteži. A svetinja i zaslužuje da nosi takav epitet, jer po vedrom danu sa ovog vrha puca pogled i van granica naše zemlje. Mi sada ovde gde smo, u pravcu gore severa, možete vidjeti Kosmaj, Avalu, Bukulju, Venčac. Nešto malo dalje ka severozapadu je Rudnik. Zatim dole u pravcu juga možete vidjeti Kopaonik, Željin. Ka istoku se vide Beljanica, Homoljske planine, a ka severoistoku gore neke od planina u Rumuniji. Stara je poslovica, kartu čitaj, a seljaka pitaj. Lokalno stanovništvo sigurno zna pored kakve turističke atrakcije živi. Otići ćemo ovde u obližnje selo Vlakču, pa ćemo pitati meštane da vidimo kako je njihovo saznanje po tom pitanju. Dobro, dobro. Ajte onda da krenemo mi polako tamo. Da krenemo da vidimo. Pa da vidimo šta oni misle o tome da su iz geodetskog zavoda gore odredili da ovo nije nego nešto drugo. Da, da je nešto drugo. Selo Vlakča broji ne više od 1000 stanovnika. Osim što godinama unazad imaju najlepša dvorišta u Srbiji, bave se i problemom geografskog centra. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo došli kod vas, sada smo bili na Svetinji, da vidimo geografski centar Srbije. Pa smo došli ovde u selo Vlakču, kod vas da se raspitamo šta vi znate o tome, da nam kažete malo kakva je situacija, gde se tačno nalazi. Došli ste na pravo mesto. Izvolite. Dobro došli. Izvolite. Bolje vas našli. A evo ga još jedan ekspert i stručnjak za ovu informaciju vezanu za geografski centar. Upravo je... Izvolite. Gde se tačno nalazi taj centar Srbije? Geografski centar se nalazi na Svetinji. Nažalost, kamen koji treba da obeležava geografski centar Srbije ne postoji. Postoji priča da su ga seljaci sami slonili. Smeto im je verovatno kod oranja. Geodetski zavod je utvrdio da Svetinja ipak nije centar Srbije, ali u Vlakči se to ne spominje naglas. Sigurno su oni napravili grešku, jer ja sam imao priliku u početku ove godine na Ekonomskom fakultetu u Kragujevcu da prisustvujem jednom predavanju gde je profesor iz Beograda, koji se bavi inače tim istraživanjem, rekao da se geografski centar nalazi baš u Vlakči i na međi između Čumića i Vlakče. Tako da mi je to baš ovako prilično relevantan, da kažem, dokaz i činjenica da je to baš tu kod nas. A u svakom slučaju mi se trudimo da bude kod nas, pa iako nije. Ne, mi ne damo. Mi ne damo i neko nije. Nikako. Ne, ne. A ne daju ni u drugom selu, na drugom kraju Kragujevca. I oni su centar Srbije. Još manje selo Jabučje. U selu je krst za koji seljaci tvrde da je tačka oslonca Srbije. Jabučje je 6 km od Kragujevca. Dobro. I to smo mi ovde. Dobro. Sad je, da li je tačka centar ovde ili... Ja ne bih znao da ti kažem. Dobro, pošto su mi rekli da je u Vleču tamo. Ne, Jabučje ovde, imamo novine, mogu da vam pokažem. Da je centar Jabučje ovde. Geodetsko dole što je u upravi, ono je su rekli da je Jabučje. A ne može da bude Vlakče. Šta nima da priča, naše selo je centar sveta. Mislim, mi smo u Šumadiju i to, Kragujevce, tako. I tako, na trenutak sam pomislio da nema dileme oko tačke o kojoj Srbija visi. Meštani samo što nisu postavili kamen. A onda čekaju turiste. Dotad će jedva po koji kamion da osvetli ovo strateški bitno mesto.